好了。Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan ti rođendan, sretan rođendan. Dečko sa značkom ne može u best. Pokrate. Majko mu jeve, njemu znači da mu jeve. Da. Znači da glupi. Što mu jeva mene.
A? Meni je žao, vas, vi ste došli vama skroz i onda na kraju nazad. Ma koga jebe, ja mu išao u nebes, neću ući. Ne bi ja ušao u nebes, ti ste ušla. Kako to debilčina, nema njega. Kad te rekla, nema ni škola. Ja sam njemu rekla, ne znaš koliko je 2 plus 2, pa ćeš mi ti govorit ko će ući bez koneća. Sad nazdravljamo za zid koji razbija Mladen prstom kod Jokića. Mladen, ne kaš opet doć? Ne znam. Ja me pozovu. Iđeš ti kod svoji? Idem u petak kući, da. Ma ne doli. Moj Zagreb, ja bez tanje nik ne idem. E, a ja i tanje smo... Rekam, Šimun, ti si sestra. Pa se radija kad smo mi tebi rekli da je Šimun ušao u kafić. A jadni ti ste vi ono sprdavanje, jedno kombi, jedno njega, jedno ovog, jedno ono. A mene prisikla. E, smijete se, Boga, meni nije bila smišna. Kako se Maja najviše napila, budimo realni. Boga mi se načiketirala. Veselo, veselo. Mladne, dođi. Boga mi sada, ide kut piti žena sa hlep. Kako si zadovoljan sa proslavom rođendana? O, strašno, ja rič, nikad bolji. Jel da, vaše show bija? Da, Bože, najveći šok je bija kad sam kod vas došla. Prošao mu je bolje nego doma. Ajde, muši ti dosad nas. E, ali naš... Pozdrav, dečko sa značkom. Bok!